Mi pratimo program, mi i dalje pokušavamo da i van programa pomognemo sportu, kulturi, verskim zajednicama, odnosno naših crkva. To je tradicija. Pošto su ovde naše pravoslavne crkve, manastirima, mesnim zajednicama, evo sad su turniri ovde, onde, u Ržani, pomogli ste humanu akciju. Danasko Rajić, bilo je dole, Radim do, Blato i tako dalje. Znači, mi dalje pokušavamo da pomognemo svima, ali je, kažem, teško program. Moramo da realizujemo. Dodali smo jedan ogroman trošak, dakle, ta primarna separacija o kojoj ja već dugo pričam i koja je krenula, podelili smo već 1000 kanti, Danasko Rajić, Nova Mala i sad idemo ovde na ovo Tigrovo naselje i taj deo oko Kozaračke ulice je dodatan veliki trošak za nas. Dakle, mi moramo uposjeti tu još 8 do 10 radnika i ta 4 kamiona sa svojim troškovima, radnici sa troškovima plate, to je dodatnih nekih 15, možda i više miliona. Dakle, iako smo sve rekli ovo, da je teško, da je kriza, da sve to ide sa velikim troškima. Život mora se živjeti. Da, nismo zastali već, eto, idemo u tu primarnu separaciju, pravimo dodatni trošak, ali će valjda, ja očekujem da se to nekako valjda sve sredi. I tamo ponekada naši ljudi krive sami sebe, da se pored kontejnera prave nove deponije i tako dalje. U tim relacijama, vi i ja to godinama pričamo, promukli smo saradnja sa komunalnim inspektorima, kažnjavanje tih ljudi i sve to bi takođe doprinulo da nam grad bude čistiji. Tako je, i ne samo pored kontejnera. Vi ste snimali, ja mislim, staru deponiju, mi obilazimo stalno ono gore, iznad strelišta, kako je. Tamo isto haos. Pored reka, ono što smo čistili prošli ili preprošli godine, ono prema izvoru, prema Ržani, oko Krupce i ne znam već gde je sve bilo, onih 8000 tona otpada koliko smo pokupili, to se već opet zapunjuje i opet se tamo prave deponi i opet će to biti trošak, ali eto, apel i tu stajemo. Imamo puno posla u zelenilu, sadimo taj cvetni rasad, da li to ljudi vide ili ne, mi već treći, četvrti put menjamo tu postavku, da kažem, cvetnu, ovo je bilo ono proletno, ovo je bilo letnje, ovo će sad jesenje, dakle, muka je to, to treba zalivati, travnjaci su još uvek lepi, sveži, zeleni, ide ovaj talas toplotni, užasni, od desetak dana sa temperaturom, verovatno i do 40 stepeni, treba to održati. Mi smo danonoćno, da kažem, na zalivanju, zalivamo, ide jedna cisterna, idu dve cisterne, idu prepodne, idu uveć, idu noću. Da li ćemo uspjeti, ne znam, ali se trudimo i bar to treba poštovati. U tim vrelim danima to je velika obaveza.